A sada bih htjela da zamolim mog prijatelja Mišu Čurovića da se pridruži ako može zovem što dođe. Pošto je ova pesma napisana za Mišu, pola pesme je moje, pola je njegova. Pročitat ću prvi deo, a Miša ako može svoj drugi deo. Nemam ja drugi deo. Tu je. Skadarlija, Mišo i ja, na prvi pogled. Mesto staro Skadarlija, sudbinom je jednog dana uredila krst očiju dva pesnika i boema. Tu gde nekad boraviše Đura, Tin, Gustav, Rade, sad se dvoje prijatelja uz krčage vina slade. Zvuk muzike, odjek pesme, kafanom se žar razleže, vino greje duše naše, prijateljstva nova veže. I odjednom iz pogleda iznikoše rime krasne, to naš Mišo slaže reči u stihove za me večne. Za večno se sad sretoše, pri pameti ne baš čistoj, dva pesnika, dva boema u kafani Skadarlijskoj. Sad će Mišo. Ne znam, znam li da to čitam? U polumraku kafane ima dana, lepote svoje nije svesna, umilnim korakom osvaja žena. Zapitak se ko je, rekla mi je vest. Iz oka njenog vatra seva, hodom podsjeća na hod gazele, u trenu jednom duša zapeva, dve pesničke duše za stolom se srele. Sedeo sam za stolom, pogledom me časti, osmeh zagonetan prema stolu sija, ja u trenu osjetih dodir strasti i u strast se pretvorih i ja. Pročitao sam njene strasne pesme, uzisao gde je bila besna, sa stihom se igra kao kapi česme, strast je put neizbrisivi, draga Vesna.